Dobrodošli u Misli i smisli. I dalje smo u Rumi, u predškolskoj ustanovi Poletarac, objekat Veljko Dugošević. Sada pitamo naše najslađe sagovornike, ko su gosti? Misli, smisli. Kuma i kata i moja teta. Kad se nekom se druži se veliko, gost. Brat ili sestra. Pa tetka. Pa služiška. Pije sok. To su ljudi. Meni dođe neko. I ko ti obično dođe u gost? Zaboravila. Misli, smisli. Babe i dede. Davim sok i nešto slatko. Gosti su kad ti neko dođe malo, da bi se malo poigrali zajedno. I onda se vrate kući. Moja sestra. Drugari. To kada ti neko dođe. I onda budeš sa njima. Pa možda neko nekad i kad predspava, to su gosti. Meni je bio zej. Meni su bila nerođena sestra.